Znači, zvoni telefon od salona, zvoni moj telefon, a vjerojatno zvoni i Milanu telefon u isto vrijeme, znači... Ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Kako tako mašem, ko da ću da vas... dobro. Ćao se. Danas imam za vas jedan jako uzbudljiv video, nešto jako uzbudljivo će da se desi i u pitanju je giveaway. Odlučili smo, Milanče i ja, Milanče moj muž, odlučili smo da napravimo tri nagrade. Jedna je šminkica, druga je nešto vezano za salon, a treća je nešto vezano za školu šminkanja. Tako da tri poveće nagrade su u pitanju. Hteli smo da se zahvalimo na svoj podršci, kako na mom YouTube kanalu, kako na Facebook stranici, na Instagramu. Stvarno hvala vam svima na vašoj saradnji, na podršci, na lajkovima, na komentarima. Tako da, hteli smo eto da napravimo nešto, da eto, neki način kako ćemo vam se zahvaliti. Krenut ću prvo od ove nagrade, koja je šminkica. Znači, to je ovaj NYX kesica. Nisu unutra svi NYX proizvodi, nego samo eto, nju sam dobila sa nekim poklončićem na sajmu, sad ću vam pokazati. Ovu paleticu sam dobila kao poklon i još jednu olovku za usne. I kesica mi je toliko bila slatka ova kao mrežica, pa sam odlučila tu da spakujem poklončiće. Naravno, to će ići u jednu kutiju, pa tek onda slanje na adresu. Prvo što se tiče pravila giveaway-a, znači važi samo za Srbiju. Žao mi je što eto ne možemo drugačije nekako da iskombinujemo. Da ne duži mnogo, ajde da krenemo prvo sa nagradama, pošto mislim da ću skrenuti potpuno. Prva stvar iz kesice je kapućino, broj 805, olovka za usne od NYX-a. Evo kako izgleda, to je onako lepa jedna brownkasta nijansa. To je prva stvarčica. Zatim imamo još jednu olovku za usne od NYX-a, ovo je nijansa Rose. Ja mislim da je Rose. Jeste, Pinky Rose. To je ono onako kao... Vibra mi telefon, ja se izvinjavam. Kao ona Candy Yum Yum od MAC-a. E pa slična. Slična nijansa. Zatim imamo Aurine šljokice. Ljubičaste. Nijansa je 105. Tačnije kozmetički glitter. I zatim imamo jedne tri malo, da kažem, nedostupnije stvarčice kod nas. Prva je Real Techniques, kako se zove, Miracle Complexion Sponge od Sam & NYX, od Pixie Woo. Ovo je njihov sunđerčić. Ja sam kupila jedan iza sebe, fenomenalan je. Znači, on izgleda ovako malo, evo ga moj. Izgleda ovako malo i onda ga dobro ga pokvasite, onako ga stiskate pod mazom vode. I onda će on lepo da naraste i onda ga je obično, ako sam kod kuće, ako se kući šminkam u kupatilu, onda samo onako u peškir čist uzmem, onako ga pritisnem da peškir upije još svu vlagu iz sunđerčića. Ili ako sam u salonu ovde, uzem, ili ako na mušterijama bilo koji sunđerčić koristim, uzem u papir ubrus i ovako isto jako stisnem i onda će to izvući sa višak vlage. I onda možete da koristite fenomenalni i za puder, i za korektor, za konturisanje, šta tačnije, utapkavanje kontura i highlighta, fantastičan proizvod. Zatim imamo također Real Techniques, ovo je setting brush, znači za fiksiranje korektora ili za highlight, ili opet ja sam koristila i kupila sam također i sebi. Isto tu četkicu, samo da je nađem. Aha, evo je. Znači, ono ovako izgleda. I ja nju obično koristim isto i za konturisanje, zašto je tako zgodno ako hoćete onako precizne konture, ne želite nešto previše da se iskonturišete, možete da blendate konture na nosu, znači da fiksirate korektor ispod očiju, da stavite preko cijelu kapka, senku, šta god. Tako da, to je još jedan poklončić. I stvar koju ja, kad sam dobila ovu stvarčicu, kad sam poručila, kad mi je stigla, bila sam razočarana. Nije mi uopšte, nikako nisam mogla da skontam kako sa tim da radim, zato što sam počela da popunjavam obrve senkom i senkom mi je bilo mnogo jednostavnije i odvikla sam se od olovke.
Međutim, sad sam se totalno uhodala i ne prestajem da koristim ovu olovku. Ovo je, samo kad bi fokusirala, evo ga. Anastasia Beverly Hills Brow Ease. Nijansa je dark brown. To je nijansa koju i ja imam. Evo znači kako ona izgleda. Ukoliko vam ona odgovara, možete opet nekome i da je prosledite, da poklonite, jer je ovo jako lep i kvalitetan poklon za neki rođendan ili tako nešto. Evo sad ću vam čisto da vidite kako to izgleda. S jedne strane vam dolazi ona spuli, ona četkica za raščišćavanje, a s druge strane vam je olovka. I vi možete nju da nanesete onako jako lagano, pa da bude baš dosta svetlija, a možete onako i da pritisnete da ostavi onako pravi trag, onako da bude baš pigmentovano. To je što se tiče te prve nagrade. Znači imamo Anastasia Beverly Hills Brow Ease, zatim imamo Real Techniques Miracle Complexion Sponge, zatim imamo Real Techniques Setting Brush, zatim imamo NYX Cappuccino, olovka za usne, ne znam da će fokusirati, ona ima veze, videli ste već, Rose NYX olovka za usne i Aurine ljubičaste šljokice. Eto, to je prva nagrada. Evo je ovo zatvoram, vezujem mašnicu i to čeka neku od vas. Znači to je, ajde da kažemo, prva nagrada koja će se dodeliti. Druga nagrada koju ćemo dodeliti jeste od našeg salona nagrada. Moći ćete da izaberete, znači osoba koja osvoji drugu nagradu, to je zapravo bilo koja usluga kod nas u salonu. Znači da li hoćete keratinsko ispravljanje, da li hoćete ombre, šatiranje, farbanje obično, čak i feniranje, znači možete da izaberete jednu uslugu. Šta god od tih stvari da izaberete, ide vam i feniranje uz to, tako da to nemojte da brinete. To je druga nagrada. I treća nagrada, koju sam ja isto jako sam uzbuđena zbog toga, jeste kurs šminkanja, profesionalni kurs šminkanja. Znači nije onaj kako našminkati sebe, već pravi profesionalni kurs šminkanja koji traje 2 meseca, cena mu inače 250 eura, verovatno ste videli kod nas na Facebook stranici, mi smo odlučili da jedno od vas osvoji i to. E sad, znači to su nagrade. Dakle, još jednom, koji su uslovi za učestvovanje u giveaway-u? Potrebno je da lajkujete našu Facebook stranicu Sofie's Choice Studio, znači Facebook stranicu našeg salona, ostavit ću vam link ispod videa, da se pretplatite na moj kanal ukoliko već niste, znači to je da kliknete na ono dugme, crveno dugmence, subscribe ili pretplati se, sve zavisi na kom jeziku vam je YouTube. Treća stvar je da shareujete ovaj video i četvrta stvar, mnogo je, ja se izvinjavam. Četvrta stvar je da ostavite komentar ispod ovog videa, zato što na taj način ćemo izvući pobednika preko onog Vininog i Ivanovog programa. Mislim da smo svi počeli to tako da koristimo, što je super. Tako da, to je četvrta stvar, da ostavite komentar, a u komentaru molim vas da mi napišete proizvod, kada bi mogli da koristite samo jedan proizvod od šminke do kraja vašeg života, koji bi to bio? Znači neki vaš, ono, proizvod bez koga ne možete. Eto, znači te 4 stvari. Lajkujte našu Facebook stranicu Sofie's Choice Studio, kažem link će biti ispod, da se pretplatite na moj kanal ukoliko već niste, da shareujete ovaj video na Facebooku i da... šta je bilo još? I da ostavite komentar, da. Znači, mi ćemo preko tog programa koji random izlači pobednika preko komentara. Mi ćemo na taj način odlučiti ko će dobiti. Znači, prvo ćemo izvlačiti šminku, zatim izvlačimo uslugu u salonu i treća nagrada kao najveća je škola šminkanja. Eto, to je što se tiče ovog videa, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ćete učestvovati, da ćete proširiti reč o isto ovom giveaway-u i pa ne znam šta bi još drugo rekla. Ništa, vidimo se u nekom od sledećih make-up tutoriala. Ljubim vas puno! Ćao vas! I još jedna stvar koju sam zaboravila jeste koliko će trajati ovaj giveaway. Znači, danas je 10. Evo ga, danas je 10. utorak, a pobednike ćemo da izvučemo recimo u sledeći ponedeljak 16. Znači, trajaće 6 dana.
16. izlačimo pobednika. Verovatno ćemo da izlačimo negdje, u stvari ne verovatno, ukoliko sati odmah da se dogovorimo. 16. u 16. Eto, neka bude 16. u 16. izlačimo pobednika, da ne bi ni snimala kasno uveče i čekala 12, pošto više spavamo kad stignemo. Tako da, eto, 16. u 16 časova izlačimo pobednika. Srećno svima i vidimo se uskoro.